Pa dobro vam jutro. Uglavnom svi znaju da se zlikovci bude rano jutro, tako da lagano buđenje u 6 sati i idemo na posao. Inače, ako me niste prepoznali, ja sam onaj vaš omiljeni hrčak koji je lopov i tako. Uglavnom, današnji zadatak je da odemo u kuću 104 i da... šta biše? Da snojimo prozore na autu i prozor na kući, tako da ne bi trebalo da bude teško, ali aj, to da vidimo kako će bude. A šta mi ti gledaš, aj, šta je čudo? Znači kuća 104 ovdje i treba da polovimo prozor na autu, tako da ne bi trebalo da bude teško. Aj se ovdje popentramo. Ma daj, stvarno me video. Ne, kako da, aha, exit, gdje se da sakrijem. Mogu kontiš da sakrijem, to je lepo. Ne može mene milicija da spreči, ajde begaj. Izgubio sam policiju, tako da bi mogo lagano da izađemo odavde. Aha, sad čovjek gore Blade, tako da ne bi trebalo baš, da. Znači čim se on skloni trebalo bi da uđem, pa mogu ja je da odete, bro. Izvini, i to je video. Ajde, skoči dole. I opet se hajduju kontiš i to je to. Sad me baš interesuje kako se video vrati, šta je. Gledamo, ajmo ponovo gore. I sad lik nije tu. Čekaj, ja moram opet da lockpickujemo. Ok, lagano otvorimo, lagano zatvorimo. Znači opet dođemo dole do garaže. Lik je tu odmah. Joj, ne, morat ću je sakrijem. Evo da ću moći. Neće mene da spreči neka policija. Marš. Ok, ispade. A ne, joj, ne mogu sad da izađem odavde. A ne mogu da verujem. Ne, brzo. Joj, morat ću opet da se krijem. Ništa onda. I nema ih. Sad nam se da nema ni ovaj. A mene neko zeza. Ajde izlazi. Ajde izlaz odavde. Kuku. Izlaz. Iz ove kuće nema izlaza, pobogu. Da, nema šanse ovdje da stignem. Te bra, kako je pobegnem odavde? Joj, ne, joj. What the fuck, jebate. Prođi. Maršu. Pa čoveče, boži. Ovaj čovjek je stvarno tu. Ali mogu da izađem? Onaj retard je dalje tu. Sad je ovdje. Fenomenalno. Čovječe, hoćeš li otići već jednom? Ti setio se da ode, gospode bože. Kaj da otključamo ovo. Znači, imam izlaz ovdje. Uzet ćemo ovo. Sad prozor imamo da hoćemo. Vrata ovdje. Auto dole. Polagano sve. Beš sad. Molim te na moju garažu da dođeš. Dođi u garažu onda stvarno. Te bra, ajde beži odatle, smaraš. Ajde jebote, pola 11 idi spavaj, šta čekaš? Naravno. I da, sad mi je zablokirao prolazlik. Marš. Ajde, silazi. Ok, sad moramo da begamo što brže, inače ništa od naših $350. Pobogu, ovo je predugo trajalo. Idemo odmah u pawn shop, mora malo sutljijaša. Opa, lagana jedinica, idemo. I to. S 220, to je super i sad imamo $1190 ekstra. I možemo ovako. Tako. Možemo li? Please. Joj, sad ću da pozove policiju što sam parkirao tamo. Ajde, joj, ne mogu da izbacim kroz prozor ovo, ja ne mogu da verujem, iskreno ne mogu da verujem. Pogledaj, ne možeš da baciš TV. Pa baci TV, samo ga baci napolje. Pa molim te. I ovako to tu. Ne zatvaraj gepek, odmah gasi, palimo odavde. Gospode Bože, još da zevam s ovim, aj marš. Tutanj, vamo, $17 ko ni jedan, ono. Znači, bežimo odmah. Idemo pawn shop odmah, marš. Gospode, koliko je ovo iritantno. Još dobijem 3. Ne, ovo je 4. Vladice, what the fuck, $700 za ovo, te bro, seo. Mrš. Sad sam bogataš, dođe ti ljubim. No homo. I pravac kući. Kod kući. To mi je to dečurlio moje, uglavnom. Ako vam se svidao video, lajkujte ga i subscribeujte se na kanal, zato što onako content mi baš kida, baš je high quality i tako to. Pa što se ne bi subscribe-ovo? Ne, ali iskreno da sam na vašem mjestu, ja bi se subscribe-ovo.